Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Sekirashi, ovaj video je podržan od strane World of Warshipa. U pitanju je vrhunska taktička igra u kojoj upravljate i ratujete sa slavnim i velikim istorijskim brodovima. World of Warship možete igrati sa prijateljima i u timovima. Igra posjeduje predivne mape i preko 200 brodova. Sekirashi, u opisu imate link, registrujete se putem tog linka i dobijete paket koji vredi 25 evra. A paket sadrži 200 dublonsa, 2 moćna broda, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium naloga. U opisu imate link za registraciju, a mi se još jednom zahvaljujemo World of Warshipu što je podržao ovaj video. Idemo dalje. Pozdrav Sekirashi, ovog momka ne mora nešto predstavljam... Šta pričam? Da posebno predstavljam. Ovog momka ne moram posebno predstavljam. Ono što je bitno razumete da je Gašo postao otac. Tako da imam veliki aplauz za Gašu. Gašo, Mogu ja da idem sad? Sada možeš da ideš gde god hoćeš. Sada kreće onaj najgori deo u životu i... šalim se. Imam troje, tako da te skroz razumem. Polako vidit ćeš. Misliš da je mnogo teško da imaš jednu, u stvari, ovako gledam ti ono, ne znam. Nije, ne. Posle drugog bežiš od kuće. Mlad, još je mlad naučiće. Ok, šalom stranu. To je jedan od razloga zašto je Gašo bio u poslednje vreme veoma odsutan, ali opravdano odsutan, to nije mala stvar, velika stvar. Ono što je takođe veliko je današnji monitor. Ovo je direktan naslednik PD3200U monitora koji kocka koristi već skoro 2 godine. Kada si prvi put seo za taj kocki monitor, koja je tvoja reakcija bila? Dobar monitor. Da. I ono što je jako bitno, da ovde imamo dizajner seriju, a Gašo je dizajner. Čekaj, jedno pitanje, zar i onaj nije bio dizajner edicije? Jeste, isto je dizajner. Serija samo je ovo bukvalno direktno naslik. Ovo je PD3220, ono je 3200. Ništa, šta radimo u ovom videu? Suština je da je Gašo ponao grafičku tablu, da ćemo pokušati nešto da uradimo, što se kaže on the fly, da nacrtamo, da on kaže svoj neki utisak vezan za monitor, a generalno gledano, sad ćemo odmah se bacimo na taj unboxing, nema tu neke velike filozofije. Ono što je sjajno kod bilo koje dizajner serije BenQ monitora je to što takva vrsta monitora je 100% optimizovana za takve ljude. To ćete se ubrzo i uveriti. Stari, dobri joypad. Mislim da ovdje nisu mnogo filozofirali, osim što je bolji. Jeste lepši. Modernije. Jao, kako je lepši ovo. Kako lep. Ima baš lepo povratnu informaciju u pokretanju. Super je. Baš je lepo odrađeno. A moram priznati da je teže. Pa da, to je dobro. To je jako dobro, ne može se pomera na stolu, ovo je lako. Da, ima srednji klik, sve ko što je u bilo meni. U principu, ovdje na ova 3, možete podesiti 3 predefinisana kolorna profila, ovdje isto možete menjate profil, ovdje se vraćate, ulazite meni, krećete se kroz meni. Jako korisna stvar. Pa gdje je stiker? Pa nema stikeri, nestaju magično. Više ti nešto ne stiker. Ma ne, pa ga skapira. Ok, šta je ovo? Ovo je Individualni Calibration Report, i tako i piše, Individual Calibration Report, na engleskom. Kada izvučemo praktično za ovaj monitor, dobijamo sertifikat u kome je jasno naznačeno da je ovaj monitor fabrički prekalibrisan. Sad, šta je sjajno kod ovog monitora? Pa pre svega 4K rezolucija, to je super, 32 inča, uvijek sam govorio da je 32 inča neki minimala, sad nećemo koristiti zemljenu gravitaciju, ovako ćemo da izradimo monitor, za 4K i 10 bita kolorna matrica. Da budemo realno, mislim da je vreme da stvarno svi monitori pređu na 32 inča i da završimo. Ne znam šta će više. Pa je, mislim ima smisla to što si rekao, da. Aha, ja. Bravo. Evo ti. To. Ok, sklonim se tu kutiju. USB-C na USB-C kabel, odnosno DisplayPort. Standardni konektor, što volim kad je ovako novo. Kad je ovako prelepo, vidi kakav je kabel. Ja. DisplayPort, mislim da ćemo koristiti taj kabel. Mini DisplayPort koji se ubaci u računar. Ovdje imamo ono sve što je potrebno da sakrijemo kablove. Ovdje je postolje koje je full metalno. Pogledaj ovo. Prvi znak da je BenQ promenio spoljašnji dizajn.
Stvarno, oni nisu imali na prethodnim serijama metalne postavke. Mislim da je bilo dole metalno, ali gore je bio ali gore je bila plastika. plastični kabel. Standardno imali su dole. Ovo je u fullu metal. Mislim, nema šta, ovo je, da se ne lažemo, jedan ozbiljan monitor koji ne košta malo, ali isto tako, jedan monitor sa kojim ćete biti prezadovoljni ukoliko se odlučite za njega. Dobro, pričamo o monitorima koji su namenjeni za poslove dizajnera ili umetnika, onda zaista ne treba ne gledati na cenu, to je nešto što će da te služi godinama i da ti čuva oči na prvom mjestu. Ja pokušavam to ljudima non stop da objasnim, ljudi se hvataju za tu cenu, pa onda ide u svojim pričama, možeš ti da budeš profesionalac i ako imaš neki drugi monitor, gledaj. Dule, svi se mi hvatamo za cenu, ali ajde da budemo iskreni, svi mi menjamo na svake 3 godine recimo kompletan hardware u računaru, jesam u pravu. Pa da. Na svake 3 godine tehnologija toliko brzo napreduje. A monitor kupiš sad i ostaje ti barem 6-7 godina, usput ti 6-7 godina gledaš u njega 16 sati dnevno, ako radiš takve poslove, čuvati glavu, čuvati oči. Znači, definitivno isplativije nego da kupiš sad neki prenapucani hardware koji će da ode, tipa... Gašo je u pravom smislu sve reći profesionalac i on ovo u potpunosti kapira, ja se s tim apsolutno slažem. Kako je dobro. Isto metalno. Čekaj, sve su radili... Aha, ovako je bilo kućite prošli put, plastika i metal dole. Da. A sad su radili kompletno sve od metala. Ovo je metalno, ovo je ovdje plastično. Aha, to je plastičan. Ovo je kaver, da, plastično. Dobro, okej. Da, ali kad bude došao monitor tu da bi mogu da... Super. Ok, nema neke prevelike filozofije, to se tu jednostavno zašofi s ove donje strane. I ono što je super kod ovakvog tipa monitora, što vam u principu ne treba auto uopšte, mislim. Ne u principu, nego vam ne treba. Što je samo po sebi jamin. Samo se ovdje zašofi, mislim da će prva reakcija biti ono kao wow kad se ovo priključimo. Hteo sam da samo stavim moj monitor i da... Ali mislim da je kad kupuješ nešto ovako skupo, bitan je ovaj unboxing moment, čisto skrapirate. Boga mi, ovo je teška zverka. Sjajno, skloniti sa stiropor. Da, ovo je zver, izvolite. Sjajno, s ove ovdje strane imamo pestru za slušalice, imamo USB 3.0, imamo USB-C. Kod starijeg modela, to mi se recimo ovdje ne sviđa, postoji čitač SD kartica u monitoru. Pa ne vjerujem da su to preskočili sad na novoj seriji. Pa jesu, znači ovdje je sad USB-C. Mislim, ok, ti možda zabodeš ovdje neki čitač i to, ali eto, viš, to bi recimo voleo da... Sad kako ga montiraš, mislim, bukvalno ovo dva žljeba ovdje i samo glasalo. To je to. I to je to. Dobro ljudi, ništa, sad ćemo brzo namestimo setup i da ne tupimo mnogo, da se mi bacimo na to kako ovaj monitor funkcioniše u praksi. Ok, Sikiraši, sve smo podesili. Suština je da smo instalirali Photoshop, instalirali smo grafičku tablu. Gašo s ovom grafičkom tablom barata bolje nego što ja baratao sa mišem. Inače, ova grafička tabla može se koristiti kao miš. On je setovao da je praktično ceo ekran, odnosno cela grafička tabla, praktično po veličine monitora. Površine rade na monitoru. I malo pre napravio ovo, ove skice koje vidite u pozadini, ovo je u principu neki Meda, ex-Meda. To se zove Dule Meda. Da, inače već smo snimali ovaj video i ponavljamo opet jer iza kamere nemamo dobru kocku, nego imamo Jovana, kako nazovemo, nejakog Jovana koji nije priključio mikrofon kako treba. Ali ne ljutimo se, on je naš i mi ga volimo. Šalu na stranu, izgleda kao da se vreme smeje naš, onako se vreme trolom ljudi. Miš Gaši uopšte nije potreban, stoji ovde. Ne. Miš, kažem ti, koristim samo isključivo, a ukoliko u setupu koristim dva monitora, pa jedan monitor stavim da mi bude na miš, a drugi uglavnom za olovku je lakše. Znaš tako, kad imaš više monitora, zamisli ovakvu situaciju, ovaj monitor je 32 inči, sad imaš još jedan 32 inča ovdje. Ti bi morao sa tablom bukvalno da ideš po kući da trčiš ovako, jer ono što sam ti rekao, nije isti princip kao kod miša, da ti samo možda držiš miš na jednom tistom mjestu i sad povlačim. Nego donji ćošak table ti je donji ćošak monitora. Malo je zato teže samo da se kombinuješ prvo vreme, recimo prvih 7 do 10 dana svi koji kupe tablu su u pozornu da je zapravo da je bace jer ne mogu se naviknu uopšte na to. Ali samo jednostavno, gdje ti je ruka, tu ti je na monitoru kursor. Ali nestvarno, čekaj, aj bodi ovaj ovdje ćošak ovdje. Nestvarno, brate. Znači ne... Ali kad pogledaš u tablu, evo ti 10 dana, znači imaš polovinu monitora i tu sam. Kapiram, ali nevratno je kako je to njemu ušlo
u motoriku, u ruke. Da, ne gledaš ti uopšte. Da, uopšte više ne razmišljaš, ti samo robiš. Dobro, faktički svi umetnici, ajde da kažem umetnici, dizajneri, umetnici koji crtaju i pre toga na papiru olovkom, svi oni maltene imaju izvežbanu ruku što se tiče crtanja, ali samo je problem u tome što si ti pogled si sklonio odavde gore. Jasno. Ali opet kad ti vidiš gdje ti se nalazi vrh, da kažem olovke, to je četkice u Photoshopu, ako pričamo o Photoshopu, lako ćeš veoma da savladaš, kažem, 7 do 10 dana već imaš tablu pod kontrolom. Ajde ovako da vam sada prikažemo neke od mogućnosti monitora i zašto je monitor dobar. Mislim, okej, ne mora tu da se pravi neka prevelika filozofija. Jednostavno channel, 32 inča, 4K, ogromna radna površina. Ja mislim da je ovo savršen odnos za jedan, da kažem, produkcijski monitor, 4K rezolucija od 32 inča. I to sam 1000 puta ponavljao u videomaterijalima, sve ispod toga nije to jednostavno piksel je premali, ali ovde je baš kako treba. E sad, glavni benefit ovog monitora, pored te rezolucije i kolornog prikaza koji je zaista fenomenalan, je ovaj ovde uređaj. To je praktično daljinski upravljač, kao što smo rekli. Krećete se lagano kroz menu, dakle kliknete na ovaj, da kažemo, potenciometar i tu možete podešavati input, picture, color, audio, ima čak i KVM switch ugrađen monitor što je samo po sebi sjajno, custom key, da podesite na kontrolu svakog custom keyeva, mada je super što se custom key krajnje jednostavno podešava, jer u principu možete zadržite jedinicu i kad zadržite jedinicu, posle nekog određenog vremena će se pojaviti, sad vidite tamo CAD, CAM i ja, mi smo tako namestili, ali mogli smo da izaberemo i da nešto drugo bude, recimo da HDR bude na tom modu monitora. Poslije ćemo proći kroz sve to, da sam ne smetam mnogo gaši, ali cela suština je da se jako lepo kreće kroz menu, imate back taster i super što to sve može sa jednom rukom. Kada kliknemo na 1, praktično smo sad ušli u CAD mod, ok, naravno, ovo gaši ne odgovara. Evo sad ćemo upravo se zadržimo ovdje na sekundu, sad kad se upalio CAD mod, ok, svi znamo da u CAD-u radimo tehnički crteže, ali tako je, i tu je bitno da se vidi linija konta za bude radi. Na kontu toga, evo, kad radiš i, na primjer, skiciranje, sad upravo kako si upalio, puno mi je prijatnije da radim skiciranje u crnoj boji u CAD modu, a da bojim verovatno u RGB modu i onda je veoma korisna stvar je upravo ovaj alat sad iz dva moda, znači lako prebaciš, radim line art, veoma čisto i dobro se vidi, razumeš, i onda prebacim u RGB krenem na boje. Da ćemo vidjeti sad sa bojama, uzet ću barem jedan primjer da pogledam sa bojama kako radi, ništa više. Ok, sad smo u sRGB modu, to smo namestili na dvojici i na trojici smo namestili display P3 standard. U principu, zavisi od toga šta klijent želi da vi isporučite i u kom formatu želite vi u tom formatu raditi, vratit ćemo na sRGB koji je, kažem, standardizovan za ovakvu vrstu crtanja. Ulazimo u sam menu, idemo u Picture, naravno stavljamo Brightness, Advanced i slično, Display mod u kom ćemo pravcu da svidemo, ali kad idemo pod Color mod, tu sad već možemo da biramo. I ono što mi se jako sviđa kod ovog monitora što je to jako brzo, evo. HDR mod, Display P3, DCI P3 standard, User mod, da vi praktično namestite svoj neki mod, DCOM mod, M-Book mod, jako bitno, Dark Room mod, kada sad recimo je dosta svetla. Da, ovo bi bilo idealno, izvaciš svetlo u kući i kreneš malo nešto. Low Blue Light mod, Animation mod, CAM, Rec 709, Adobe RGB, sRGB i slično. Bukvalno sve što vam pade na pamet. Ono što je super isto što imamo taj Dual View mod, gde praktično sada možemo da ostavimo sa jedne strane sRGB, a ovdje da stavimo DCI P3. Ovo je odlično. Da, i ti automatski vidiš kako će izgledati u kom formatu. I on je praktično podelio sliku na dva dela, nestvarno dobro radi. I ono što mi se mnogo sviđa je jako brzo. Mislim da je to kod ovakvog tipa monitora izuzetno bitna stvar. Dobro, sad nema tu neke prevelike filozofije, vratit ćemo se u sRGB, to je već smo tu. Suština je da sad pustimo Gašu da ovo sve izedituje i da vidimo i njegov utisak, jer ovdje je najbitniji njegov utisak i ljudi kao on kupuju ovakav tip monitora. Naravno, i fotografi, i svi koji se bave bilo kakvom vrstom kolor-korekcije, odnosno videografi, isto, meni bi značio onakav monitor i mi imamo jedan sličan ovom monitoru, mada je ovdje panel malo bolji, odnosno imamo PD 3200U, ovo je 3220. Suštinski gledano, mi smo se toliko navikli, kocka bukvalno kad sedne za moj računar i u fazonu šta je ovdje nije u redu sa bojama, zato što se vidi da nemam pokrivenost sRGB-a 100%, što ovdje jeste slučaj, jednostavno rečeno vrhunski alat za rad.
Neka prebacimo u CAD, da će biti. Da, totalno crno. Da, jasno, odradio moj kontrast, 100%. Ok, ostavimo sa Gašu da ovo ispegla pa da se bacimo na neki finalni utisak. Ok, Sekiraši, ovo je stvarno bilo uzbudljivo. Gaši je trebalo oko sat vremena da dođe do ovog savršenstva. Ovo sam definitivno ja. Sad vidim i ove sede dlake, znači medveđe. Pitanje je koje. Da, pitanje je koje, ovo je ispalo fenomenalno. Ali ok, nisam bitan ja. Cijela suština smo snimili Gašu i da je fazom da on prenese utisak, a ja posle mogu da vam kažem šta ja mislim o monitoru. Gašo? Ok, društvo, vidite, pa prvo što sam uradio jeste iskoristio sam priliku od nekih sat vremena čisto da ubacim neku ilustraciju, ajde sa nekih 4-5 boja da vidim kako jednostavno se ponaša monitor. I prvo upečatljiva stvar koja meni dolazi do izražaja jeste da stvarno tonovi su nenormalno dobri za oko. Sam kontrast boja je odličan na samoj fabričkoj kalibraciji monitora koja je stavljena i sad govorim za sRGB, ali tako, podešavanje, tu sam najviše proveo vremena bojeći. Ali verovatno ćete vidjeti na snimku da sam dosta škljocao upravo i ovaj ovdje uređaj gdje sam menjao non stop sa jednog na drugi mod monitora, zapravo koristio sam AutoCAD mod. Da, CAD mod, tako je, zato što mi dosta pojačava linije dok crtam, znači dok radim line art, tačno vidim gdje su konektovane, gdje nisu konektovane i zaista puno znači. Posle toga prebacio sam u sRGB gdje sam bojio. Što je najbitnije kod ovog monitora i jeste što zaista moje oči uopšte se nisu umorili. Koliko sad će bude, ja Dragane, pa za sat vremena da se umore oči. Zaista ljudi za sat vremena mogu da vam se upropaste oči. Pričamo o tome jer sam ja, na primjer, već godinama unazad koristio loše monitore, počeš i od laptopa, zna Dule pre nego smo sastavili onaj komp. Ne može to uraditi. Ljudi, dovoljno je da vam kažem da sam za godinu dana uništio svoj vid da nosim naočare odmah posle 2 sata rada i na dobrom monitoru sad. Znači, toliko mi još... Šta ti imaš trenutno kod kuće? Skoro sam uzeo Asusov monitor od 27 inča. Iskreno ti kažem, ne znam koja je moja marka, gledao sam zaista da bude onako sa cenom malo skupio, znao sam da je bolja varijanta. Uzeo sam njega... Ako njemu je pretpostavljen 1440p? Da, 1440p, 27 inča, uzeo sam njega i koristim svoj ekran za crtanje, ne koristim trenutnu tablu, koristim ekran za crtanje i on je isto dobar zašto ima to, da kažem, fabričko kalibrisane boje da ti ne šteti, pogotovo što ti ekran odmah ovde do oči. Jasno. Ali evo sad, verovatno kad bih doneo ovaj ekran svoj, kad bih uporedio s ovim, 100% bi boje na tom ekranom bilo daleko, da kažem, jače i upitačnije za oko, a opet bi isto ton boje bi bio isti. Ovdje je super što recimo na Color Wheel možete u momentu da smanjite brightness. Da. Znači, bukvalno ubili smo sa brightnessom, kocka molim te snimi monitor, da kažem Javane. Vidiš, sad smo bili brightness na 0 i ti praktično na wheel povećavaš brightness, mislim, sjajna stvar. Na kraju krajeva, društvo, ono što bih voleo da kažem, BenQ radi zaista savršene monitore jer smo gledali na onoj recenziji za kockin monitor koji si stavljao, isto bio dizajnerski Da, ta serija. Da, ta serija. Ovo je zaista još napređenije i mnogo dobro, zaista mnogo dobar monitor. Sveli su linije, pre je postalo ono postolje ovdje ovako da se stavi, mada više mi se sviđa ovaj ovako moment. Možeš da ga premestiš gdje hoćeš. Postolje je sjajna, ergonomija mu je sjajna, tu nema nikakvih greški. Čak verujem da će na sljedećem sistemu ovo biti wireless. Garantujem. Bravo. Da će zaista biti da može ga pomeriš gdje hoćeš. Da. Mada mislim, ono kao tutija, jedno kao taj kabel, ajde kažem. Ali kao na stolu ti je tu ti i treba. Pa znaš to, zašto sad sve ide prema tome, bez kabla, da se ne vidi kabel i ostalo, verovatno će to preći Wi-Fi. Upravo si 100% slažem se. Sve u svemu šta sam htio da kažem, ljudi, svi mi koristimo priliku da uzmemo mnogo dobre računare, mnogo dobar hardware, grafičku kartablu, procesore i sve to okej i sve to potrebno za posao. Ali gledajte malo širu sliku. Monitor vam, verovali ili ne, čuva novac na poslu i čuva vam oči i zdravlje. To na drugom mjestu. Znači, to je, verujte mi, puno bolja investicija koliko god da je koštao, nego recimo neko kućište od 2-3 hiljade evra da bude gaming, da bude ovako, da bude onako. Monitor ne treba uopšte oklevati što se tiče cene, što se tiče samog monitora, kupi i narednih
10 godina si 100% siguran da nećeš nositi naočare. Može samo bude bolja to. Da, što je jako bitno se razume. Gašo je jedno vreme imao jedan ludački tempo kada je praktično pravio dizajn za majicu. Evo, videli ste koliko je njemu ovdje trebalo sve ukupno s onom skicom, pa sat i po vremena. Sat i po vremena top. Pritom je on ovdje osmislio ceo ovaj dizajn, nije sada imao neku pripremu, nemam pojma nija šta. Ti si jedno vreme koliko ovakvih dizajnova izbacivo dnevno? Pa recimo da sam u jednom periodu radio, dobro po broju dizajnova, ne mogu tu da ti ograničim, ali ajde recimo... Ali vremenski si provodio... 4 dizajna recimo dnevno, ali vremenski ja provodim pored računara i dan danas Dule provodim pored računara od 12 do 16 sati dnevno. Jer opet govorim za sve dizajn, mislim svi dizajneri koji rade, kako rade i umjetnici, ako rade još kao freelanceri, jednostavno znaju da ispod toga ne može, jedna ilustracija može da zahtjeva od 4 do 6 sati rada, zavisnosti koliko je detaljna i šta je detaljna. Da. Recimo, mi sad ovo smo radili sat vremena, ovo je zaista na brzinu, bez detalja, bez ne znam nija nekih ludila na njemu, ali ukoliko ova ilustracija ove veličine, puna detalja, meni bi trebalo 3 sata da ju uradim, sad zamisli da imam 3 ovakva karaktera i da treba da dostanem danas, to je 9 sati samo na jednoj ilustraciji bez pauze. Kapiram skroz, mislim, cijela suština je zašto ovo spomenjemo, jer kada se bude pogledala cena monitora, neko od vas će u komentarima napisati ko jao, ko ha, koliko je cena, što su po meni totalno glupi komentari, apsurdni komentar, iz jednostavnog razloga što ako već si u prilici da imaš toliko posla, iskoristi taj posao maksimalno tako što ćeš sebi da obezbediš pre svega kvalitetnu stolicu, kvalitetan sto, tastaturu, miš i monitor. Evo što sam rekao da vam monitor čuva novac, sad svi pitaju kako to i na čemu. Ljudi, ako imate posao jedan zahtjevan i radite na njemu 2-3 dana, govorimo o ilustraciji, ajde čak da se dohvatimo i programera koji rade vizualnu sliku putem koda. I zamislite, pošaljete finalni proizvod klijentu posle 3 dana i on kaže ajmo na reviziju, treba će ti ceo dan da zamijeniš sve ove boje jer mu se ne sviđa tonalitet boje. I onda radite po heksu, zato što vam monitor ne radi, pa uzmate heks kod sa interneta da biste uskladili boje, da vam budu tačno onako kako je on rekao, a vi ih i dalje ne vidite onako kako on ih vidi i kako trebaju da budu. Samim tim, imati dobar monitor koji ima dobar prikaz slike, da sad ne bi radili kao... Koji jednostavno ima 100% nečega po nekom standardu koji ti klijent traži. Upravo to, samim tim vas čuva od tih revizija, naravno gubitka vremena, gubitka novca je posao, je novac, jednostavno je tako, gubitka jednostavno novca, čuva vam novac. I zašto biste uzimali sad, ne znam, nija, kažu telefon je najbolja stvar da možeš vidiš koje su boje na tome što se radi. Pa sad zamisli svaku ilustraciju, prebacim prvo na telefon da vidim kakve su boje, pa vraćam nazad da radim korekciju. Pa dobro, mislim, nema smisla, okej, naravno, nema ni smisla da nas ne razumete pogrešno, ni kupiti ovakav monitor i lupim, igrati Counter Strike na njemu. Nema ni to smisla, ali ako ste u prilici i ako ste profesionalac, pravi profesionalac sa Gašo, to stvarno u ovom poslu jeste. Jednostavno, ovo je jedan vrhunski alat na koji treba da potrošite novac. Upravo tako. Pa da ne tupio mnogo, moje ime je Dule, na X-Varu znate ko Anima, na Mislijsku vidim kod mnogo recenziji, a ovo je Gašo, na X-Designu ga znate kao Gašo. I vidimo se uskoro. Čuvajte se, ostanite oštri. Ćao se. Ćao se.